I evo smo sa legendarnom gospođom Valerijom iz Austrije, jel' tako? Valerija, Valerija, sada iz Austrije. Ja nemam pojma kako ovo šljašti, ali evo, vidimo se nekako. Koliko ste kilograma izgubili na LGND programu? ja sam za nekih pola godine prilike 18 kila uspjela da oslabim. I zbog čega ste I najsrećeniji? jako sam sretna što sam zdravstveno puno, puno bolje, bolje se osjećam, manju garderobu nosim, što se veličine tiče i lakše se krećem i imam bolju za sve. Jel srećan doktor ili doktorka Bosanka? Jeste jako, ona je rekla da za ovo kratko vreme kako puno znači za srce da je čovek oslabio, odmah se budi po pritisku i da ne trebaju lekovi i tako. I šta ste rekli, koja je ocena za LGND program od 1 do 10? 11. Bravo, hvala lepo, idemo dalje u nove pobede.